A čekaj, pa nije realno. Prvo kad uđeš u lift moraš pogledati nekoga, bar ćeš ga jednom pogledati. Čovjek je s tobom u liftu. Drugo, ti si muško, ti trebaš da budeš snažan i ti treba da budeš cool, a ti budi paničan. Jednostavno se ne smije. Malo je.
će ona za to biti? Ma nema ti za to. Ma meni. Pusti, bolno. Znaš, razli smo. Ima. Kad sam ja cura, alo, ba, stavim. Da, da. Nekad je vodno. Stavim. Da. Aglasire.